Poštovani gledalci, dobro vam večer i dobrodošli u posljednju emisiju u 93. ciklusu. Dobro večer, večeras gledate veliko finale, ovaj četvrti susret naših finalista. Razlika je 33 poena, ali može već da se dostigne u prvoj igri. Pa da predstavimo naše finaliste, koleginice, ušli smo tako. Eto, mi smo divno raspoloženi da predstavimo naše finaliste. Srđan Selimovski, dobro večer. Dobro večer. Kako ste, Srđane? Dobro. Jeste opušteni ili ne? Pa onako, posrednje, mala trema. Za pola sata ćete biti. Da. Jel može tako? Imate navijače, naravno. Naravno. Ljudi vas gleda. Evo, iskoristio bih priliku da pozdravim sve gledalce i sve koji navijaju za mene, a posebno svoje sestriće Mihajla i Branislava i vratanca Gordana, koji su moji najvatreniji navijači. Divno, evo, pozdravljamo ih i mi i želimo vam mnogo sreće večera. Hvala. Sad sam ljubomorna, kako sreće sa tobom razgovara, sa mnom uglavnom ništa ne progovara. Tako da imamo kako je raspoložen naš drugi finalista večeras na poziciji crvenog takmičara. Biće Dragan Mikić, dobroveče. Dobroveče. Kako ste vi? Dobro, hvala. Dobro, vi ste opušteni, nema nikakve treme koje Srđana priča, iako je 33 poena za Srđana. Ha, dobro. Ćemo pozdraviti vaše navijače. Imate najslađe navijače na svetu. Hvala, hvala, to je. Tu sam prvi, da kažem. Da, pozdravljam moju Teodoru i Anđelu i suprugu Tamaru i sve koje me gledaju, tako, koje navijaju za mene. Ali vidjet ćemo šta će biti večeras, obećali ste neizvesno. Obećajem i držim. Ajde, čekamo onda do asocijacije, to je vaša omiljena igra. Dobro. Mnogo sreće. Hvala. E sad mi jedva čekamo da vidimo kako će naši finalisti početi ovu poslednju slagalicu. Počinjemo, prva igra, slagalice. Kao što je rekla koleginica Kristina, prva igra je slagalica i vi to pretpostavljam znate, a prvi slova bira Srđan. Izvolite. Hvala. Stop. Srđanova slova su OZ. Stop. Stop. OR. Stop. Stop. PT. Stop. Stop. NK. Stop. SO. Stop. SV. Vreme. Vreme nam je isteklo da vidimo ko je bio bolji u prvoj igri slagalice. Srđane? Imam 9 slova. Dragane, vi? 8. Da vas čujemo, Srđane. Pozornost. Pozornost. Vaša je bila? Zvonkost. A naša ima 11 slova. Reč sponzorstvo. Dragane, vi sad birate slova. Izvajte. Hvala. Stop. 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 Apel. Stop. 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 P-A-O-T. Stop. Stop. R-E-I-M. Vreme. Isteklo je vreme, Dragane. Reču 9 slova. 9? 12. Čudno, Srđane, eto. Problematika. Problematika. Koja je bila vaša, Dragane? Aplikator. Naša reč je isto problematika, 12 slova, sjajno, Srđane. Dodatni poen iz vas.
Na redu igra sa brojevima, brojeve večeras prvi bira Srđan. Izvolite, Srđan. Hvala. Stop, stop, tražimo stop. 192 uz pomoć. Stop, stop, stop. 448. Stop, stop. 8, 20 i 50, vreme. Možemo, prekinemo, sjajno. Obojica finalista imaju tačno broj, ali Srđan je, ima prednost. Izvolite. 4 puta 50 minus 8. To je to, poen za vas. Kompjuter kaže malo drugačije u zagradi 20 plus 4 puta 8. Dragane, slobodno izaberite još jedan ovakav broj. Izvolite. Toč, hvala. Stop. Stop. A sada će naši takmičari pokušati da izračunaju broj 892 stop. Uz pomoć brojeva stop. 1, 5, stop. 9, stop. 5, stop. 15 stop. I 75 vreme. Vreme nam je isteklo i sada ćemo videti da li su naši finalisti došli do tačnog broja. Dragane? 891. Šta kažete vi? Takođe. Da čujemo. Da čujemo, Dragana. Otvorena zagrada, 5 plus 5 puta otvorena zagrada, zatvorena zagrada, pardon, puta otvorena zagrada, 75 plus 15, zatvorena zagrada, minus 9. Vama prvi poeni, a mi smo do tačnog broja došli na ovaj način u zagradi. 75 plus 15 puta u zagradi 5 plus 5 plus 1 minus 9. A sada igramo treću igru, igru korak po korak. Prvi je za vas, Srđan, može? Može. Evo prvo korak. Britanski premijer je ubijen u atentatu. Izvolite. Dalje. Dragane. Dalje. Idemo dalje. Sjedinjene Američke Države su objavile rat Velikoj Britaniji. Izvolite. Laž. Ne, već. Dalje. Idemo na treći korak. U Bukureštu je sklopljen mir. Izvolite. 1. april. Ne. Dragane. Dalje. Evo četvrtog koraka. Braća Grimm su objavila bajke. Pitamo prvo Srđana. Dalje. Dragane. Dalje. Idemo na naredni korak. Rodio se Ilija Garašanin. Šta kaže Srđan? Dalje. Dragane? 1881. Nije. Idemo na pretposlednji korak. Korak. Napoleon je te godine osvojio Moskvu. Šta nam kaže Srđan? 1804. Ne, već? 1812. 1812. Dragane, poeni za vas. I evo poslednjeg ujedno i najlakše koraka. Te godine se rodio Charles Dickens. Dobro je bilo. Evo korak za vas. Slušajte. Ima svoje mere. Prinuda. Ni. Preventiva. Ni. Drugi korak. Etimološki je poreklom iz engleskog jezika.
konvencija. Nije, Srđane. Dalje. Treći korak. Može da bude zlatni. Šta kažete, Dragane? Trougao. Ne. Dalje. Četvrti. Može da bude jezički. Dalje. Nemam ideju. U muzici je opšte poznata tema. Ovo su teži, ali jasnije? Ne. Vama, Srđane? Dalje. Pretposlednji. U futbolu je klub iz Liježa. Standard. Tako je. Poslednji korak je, po definiciji, je ono što je u skladu s merilima i normama. Standard. Tražimo dobitnu kombinaciju znakova. U četvrtoj igri skočko na potezu. Srđan, slušamo prvu. Izvolite. Hvala. Skočko, skočko, tref, tref. Tri znaka, jedan na mesto. Skočko, tref, skočko, pik. Dva znaka, nisu na mesti. Tref, herc, tref, skočko. Tri znaka na mestu. Tref, karo, tref, skočko. Tref, zvezda, tref, skočko. Da vidimo. To je to. Odlično. Da vidimo sada hoće li Dragan dobiti poen. Izvolite. Hvala. Skočko, tref, tref, tref. Jedan pogođen i na mestu. Tref, pik, pik, pik. Dva pogođena. Tref, pik, herc, herc. Tri pogođena, dva nisu na mestu. Tref, herc, pik, karo. Svi su tu, nađite i mesta. Tref, herc, karo, pik. To je to. Dragane, i vama poeni u ovoj igri. Došli smo i do igre znanja. Ovde je moguć preokret. Zato što imamo 10 pitanja, a svako pitanje nosi 10 poena. Idemo na prvo. Kako glasi treće lice množine prezenta od glagola zaspati? Dragane? Šta kažeš? Zaspaše. Ne, već? Isto sam mislila. Zaspe. Evo drugog pitanja. U nazivu najpoznatije Picassove slike je jedan baskijski grad. Koji? Dragane? Gernik. Tako je. Idemo odmah na treće. Koji je najmanji pozitivan ugao čiji sinus i kosinus imaju istu vrednost? Šta kaže Dragan? 45 stepeni. Tačno. Evo četvrtog pitanja. Na kom ostrovu je rođen antički filozof Pitagora? Javio se Dragan? Sirakuza. Ne, na Samosu. Idemo dalje. U kojoj zemlji je 1829. godine nastala Brajeva azbuka za slepe? Tačan odgovor je u Francuskoj. Šesto pitanje. Koje zemlje su se sukobile u Dubičkom ratu? Austrija i Turska od 1788. do 1791. Evo narednog pitanja. Kako se zove Ofelijin otac u Šekspirovoj tragediji Hamlet? Tačan odgovor je Polonije. Koje ime povezuje partnerku Flasha Gordona i Vevericu iz Disneyovog crtanog filma? Dragane? Dale. Tako je. Idemo na pretposlednje pitanje. Koja reka ističe iz jezera Onjega i uliva se u jezero Ladoga? Tačan odgovor je svir. I poslednje pitanje za večeras glasi, sa koliko bilijarskih kugli se igra karambol? 2, 3 ili 5? Dragane? Sa 3 kugle. Da, tako je.
Evo, poslednje igre u poslednjem susretu naših finalista asocijacije. Vidjećemo šta će biti posle ove dve asocijacije. Prvo polje u prvoj četvorici, Srđan, izvalite. Hvala. B4. Delta. Pod B, Reka. Tako je. Možda konačno? Konačno, Amazon. Nije. Dragane? V3. Platno. Šta kažete? Pod V, bioskop. Ne. V4. Vatreno. Srđane? Dalje. Dragan. V2. Obred. Pod Vokrštenje. Tako je. Konačno. Konačno Jordan. Tako je, odlično, Dragane. To je rešenje prve asocijacije. Rešenje kolone A, Kraljevina. Kolone G, Isus, Krštenje, Reka, konačno Jordan. Kraljevina Jordan, reka Jordan je mesto krštenja Isusa Hristusa. Samo nas jedna asocijacija deli od kraja ovog finala. Dragane, počinjite vi. Hvala. B3. B3, Vatikan. Pod B, Rim. Tako je. Konačno možda? Ili dalje? Konačno Koloseum. Nije. Ko je vaša? G4. G4, Palić. Pod G, jezero. Ne. Bira Dragan. G3. Katedrala. Palić, katedrala. Kod G, Subotica. Subotica, Subotica, Rim. Konačno ili dalje? Dalje. Idemo dalje. Srđane. A4. A4, Seljaci. Konačno Spartak. Jeste. Odlično. Rešenje kolone A, Buna, rešenje kolone B, Rob, konačno rešenje Spartak. Spartak je bio rob u antičkom Rimu, podigao je Spartakovu bunu, fudbalski klub i Subotica Spartak. Završilo se naše finale i pobednik 93. ciklusa je Srđan Selimovski. Čestitamo, Srđane. Čestitam. Hvala. Odlični ste bili. Samo da vidimo s kojim, koliko je poena osvojio. 364 poena je osvojio Srđan Selimovski. Samo 21 poen manje, Dragan, 343. Svaka čestitamo. Čast. Hvala, hteo bih ja da čestitam protivniku na sjajnoj borbi. Neizvesno je bilo do kraja. I sve u svemu, učešće u slagalice bilo jedno lepo iskustvo za mene. To se vidi po vašem osmehu. Hvala. Kako jednom posle Srđan govorljiv. Dobro, Kristina. Dragane, i vama čestitamo. Hvala. Samo 21 poen razlike. Dakle, do kraja se otprilike nije znalo ko će biti pobednik. I vi ste zaista bili odlični u finalu. Ali hvala. Eto. Eto, Srđan je u vašoj igri i osvojio malo više pojena. Obećali smo neizvesno kraje, tako obećali je bilo. Obećali ste mi, hvala vam mnogo. Ali obilo se vam u glavu. Dobro, nema veze, finale. Došli smo se zabavimo. Tako. Tu ste najbolji od svih u 93. ciklusu. Naravno, dobit ćete više nagrada, ali prva je od Vulkan izdavaštva, divna knjiga koja se zove Srpske slave i praznici. To dobijaju svi naši četvrtfinalisti u 93. ciklusu. A sada nam još ostaje da pozovemo sve naše četvrtfinaliste da nam se pridruže i dobiju više nego zaslužene nagrade. Naravno, pozivamo i naše finaliste, Srđana pobednika i našeg drugo plasiranog Dragana da se pridruže, četvrtfinalistima. Dakle, takmičenje 93. ciklusa je završeno i ono što sada sledi jeste dodela nagrada. Ajmo, koleginice, pričamo nagrade, gde su nagrade, izvolite. Pa ja znam koje su nagrade, sad će i oni da čuju. Marko Tošković, Mihajlo Maštrapović, Siniša Vidosavljević, ne da se toj nagradi dode u prave ruke, i Milivoje Bošković. Za plasman od 8. do 5. mesta osvojili su po voucher Tehnomanije vredan 24.000 dinara i novčanu nagradu od po 20.000 dinara. Pazite, koleginica se ne kače. Novčana nagrada od 40.000 dinara i voucher Tehnomanije koji glasi na 30.000 dinara pripadaju Milanu Grubetiću za osvojeno 4. mesto. Voucherom Tehnomanije od 42.000 dinara, novčanom nagradom od 50.000 dinara i turističkim aranžmanom za dve osobe u Prag, nagrađena je treće plasirana takmičarka Aleksandra Stanković. Vrednostno pismo Tehnomanije u iznosu od 72.000 dinara, novčana nagrada od 80.000 dinara i put za dve osobe u Atinu pripadaju vicešampionu 93. ciklusa Draganu Mikiću.
pobedniku, Srđanu Selimovskom, darujemo novčanu nagradu od 200.000 dinara, 120.000 dinara vredan voucher Tehnomanije i putovanje za dve osobe u Barcelonu. Nadamo se da ste svi zadovoljni nagradama i hvala vam što ste učestvovali u ovom 93. ciklusu i hvala vam na borbenosti i fair igri. Bili ste zaista svi sjajni, uživanje je bilo gledati vas i raditi emisije sa vama. I samo da podsjetimo, ako ste, dragi gledalci, propustili neku od emisija iz 93., 92. i ostalih ciklusa, sve to možete pogledati na našem zvaničnom YouTube kanalu RTS TV Slagalica. A od sutra ćemo se već družiti u novom 94. ciklusu. Budite u svoj najdraži porodični kviz. Sve najbolje. Doviđenja.